Zdravo, ja sam Milica, ali to je sada nebitno. Ja sam prijavila moju sestru Tatjanu za Prvi glas Srbije, pošto me smara po ceo dan jer peva. I onda sam odlučila da smara malo vas. Idemo na probu sa njenim bendom. Ajmo. Sad ćemo da čujemo malo kako peva. Zdravo. Šta će ti ovdje? Šta je ovo? Prijavila sam te za Prvi glas Srbije. Šta si uradila? What the f***? Prijavila sam te za Prvi glas Srbije! Ne zezaš? Ne. A ne mogu, kako? Ne, ajde sad moraš da im otpevaš nešto, pošto si mene dugo smarala, sad da smaraš malo njih. What the f***? Ajde. Muzikom se bavim već 13 godina. Dan mi započinje s muzikom i tako vesela kroz dan idem raspevana. Naravno i završava se s muzikom zato što je muzika lek za dušu. Imala sam nekoliko bendova, dan danas imam svoj bend, zovemo se Replay, volimo da sviramo. Mi smo cover bend koji radi po klubovima, zezamo se, uživamo i to je to. U svom pevanju mislim sve najbolje, mislim da sam jako talentovana i stvarno želim da pokažem ljudima koliko vredim. Ali definitivno ne mogu i ne volim da pevam narodnu muziku. What the f***? Ja sam presrećna što me je Milica prijavila za ovaj show jer ću tako dokazati da sam bolja od nje. A ne loži se pre. Fight! Napadaj! Ne mogu da ništa zgrao nikako nama. Napadaj! Ne možeš vidjeti nama. Ajmo, Dragane! Opa! Opa! Filipe! Gurnije, Dragane! Dragane! Filipe, proći! Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe mi ti lepa. Babality. Outstanding fatality. Jon, dela, demula. Zdravo. Ti samo ličiš na onu devojku što je bilo u Top modelu ili tu postoji neka konekcija? Milica mi je sestra. Jel Milica isto lepo peva? Lepo peva, ja. Lepo peva, jel? Da. Ko bolje peva? Pa ja naravno. Oj. Šta pjevamo prvo? I hope life treats you kind, and I hope you have what you dreamed of, and I wish you joy and happiness, but above all this, I'm wishing you love. Jel može? A dalje? Dalje. And I will always love you. I will always. Ja se prosto osjećam kao telokranitelj. Jo. Misliš da je prošlo? Mislim da jeste.
koji se nije svidao. Misliš da si možda prošla zato što ti je sestra Milica Đorđević iz Top modela? Pa pazi, sve je moguće, mislim, u ovom svetu je sve moguće. Mislim, Vlada je ipak znao kao sam ja. Pa naravno, nije samo Vlada, svi su znali. Znači, ljudi, i dalje sam ja apsolutni hit.